Gospodine Joviću, sve čestitke, bili ste mudri, bili ste pametni, bili ste sigurni, onda kada se meč završavao, ja bih rekao da ste bili smireni i bez obzira na prilike koje ste imali Piroćanci, osvojili ste, ja bih rekao, izuzetno važne bodove. Mene čudi da ste posljednji na tabeli. Pa jeste, tako se dogodilo, imali smo veliki broj povređenih igrača, ali to nije nikako opravdanje. Danas je bila utakmica, da tako kažem, biti ili ne biti za obe ekipe. Moram da kažem svaka čast Čebiju, mom kolegi iz Pirota, svaka čast Piroćancima na izuzetno fair i korektnoj igri, iako i njima bilo biti ili ne biti. Nadamo se da ćemo u nastavku prvenstva dobiti te dve utakmice kući i nadamo se da ćemo i mi i Pirot ostati superligaši. Kakva je vaša računica? Kakva je vaša računica? Pa naša računica je da dobijemo dve kući, Smederevo i Kopernikus, da pokušamo bar jedan bod iz mečeva sa Marbom u Beogradu i sa Kolubarom u Lazarevcu. To je naša računica, pa ćemo vidjeti. Borit ćemo se do kraja. Čestitam, srećan put. Hvala vam.